Imali, nemali, u većini srpskih domaćinstava trpeza mora biti raznovrsna i kvalitetna. Na tu vrstu potrebe trošimo najveći deo naših primanja, ne samo zbog toga što smo gurmani, već i zbog činjenice da životne namirnice nisu ni malo jeftine. Mi smo, što se kaže, ono Srbi uvek volimo bogatu trpezu, da nam bude i za novu godinu, za sve praznike, za Božić, pre svega za slavu i tako. Čak i za vikend. I za vikend, da, sigurno. Kako da se živi bez hrane, kažem, znate, tako da mnogo znači, penzije su male, znate kako je, prosek penzije je 26.300. A mi Srbi volimo dobru trpezu? Pa volimo, naravno, ali koliko budžet kućni dozvoljava, tako i koristimo. Ćemo da jedemo kvalitetno, ne možemo da uzmemo bilo šta. Jesi na tome ne štedi kod vas? Ne, ne štedimo. Kad nismo mogli ranije, barem sad. A kada je čovek sit, onda se lakše suoči sa ostalim mesečnim izdacima, tim pre što neredovno plaćanje računa ima svoje posledice. Najvažnija stavka, računi, podmiri državu pa onda dalje. A je li to i najveća stavka? Pa jeste. Plus kartice iz banke i to vam je to. Onda ste na nuli. Pa nisam na nuli, u minusu uvijek, ali snalazimo se. Struja, voda... Znači da se plate svi računi na vreme? Da. I koliko u proseku odvojite mesečno za račune? Pa 10.000 se im plaća. To se ne čeka, to mora se plati. Inače ako čekaš, gotov si. Pošto sam sama, najviše na račune. Pa šta ćemo za hranu onda? Pa toko jedemo što imamo. Koliko izdvojite za račune mesečno? Oko 9.500. Domaćinstvo u Srbiji su prošle godine trošila u proseku skoro 65.000 dinara, pa kada se izdvoje troškovi za hranu i režije, malo preostaje za neka druga zadovoljstva ili potrebe. Teško ostane, ovo sam deci paketiće kuvao, odnosno unučićima paketiće da pripremim za znači, novu godinu. Znači to se već sprema? Da, da, uveliko. Ali možda ostane novce i za ta zadovoljstva? Pa, mora da bude. Kad su unučići u pitanju, onda mora da bude i novca za... Na novine, pošto ću tamo politiku svaki dan. Aha. Ali da bi ja došao ovde po novine sa Save i Zabrana, ja moram da potrošim gorivo. Neku gorivo. Potrudila sam se da u stare dane imam i da pretekne. Idem u Beogradu pozorište, što trebam, odem taksijem do Beograda, jeste skup. Da deca nešto ne doture, onda ništa. A na što bi se trošilo to? A eto, kažem vam, banja neka sebi da priuštimo. Dosta dajemo za lekove i tako, nema za drugo ništa, neko zadovoljstvo. Malo samo, eto, koliko da izađeš, da prošetaš, da se no, izvedeš u neko na jednu poslatičarnicu. Znači, za slatka zadovoljstva. Za slatka zadovoljstva, eto. Prema posljednjim istraživanjima, u Srbiji se pojede i popije trećina svega što se zaradi, po čemu smo među evropskim rekorderima. Stanovnici zemalja Evropske unije najviše novca izdvajaju za rentiranje stanova i kuća.